Pozdrav dragi prijatelji. Evo nas uživo iz ringa pitanja, u emisiji Pitanje novinara, a naš dragi Darko Tanasjević, naš junak mikrofona, započinje svoj ulazak u arenu postavljanjem vrućeg pitanja Miljani Kulić. Gledajte, ljudi, ovdje smo da prodremo u srž stvari. Miljana. Ona stara dobra Miljana, ali opet, nova ljubavna zavrzlama. Sa Darjanom, a opet ne, s njim. Reci mi, kako je kad imaš nekog pored sebe, a ti slobodno letiš? To je kao da voziš bicikl, a on te gura u rikverc. Izbacuje Tanasjević prvo pitanje u etar, a atmosfera se zahuktava. Darko, ti si pravi vuk, ali ajde, bacamo se u vatru. Sa Darjanom, bez Darjana, svi su tu, ali nešto fali. Sneža, Darjan, njihova mala španska serija, ja samo želim da izbegnem reklame. Neću da budem svedok sudara dva nebeska tila, a da sam ja deo asteroida. Reče Miljana, zadihana od celog teatra. A kad Sneža zameša lonac, jesi li ikad pomislila, kad ti je već Darjan blizak kao ujak iz Amerike, da će sutra tebe da sinkari? Tanasjević puca drugo pitanje kao iz topa. Pa, Darko, šta ti kažem, nije da nisam razmišljala. Neće Sneža da mi poremeti planove. A Sneža, Kejo zna šta ona kuva u svojoj kuhinji. Odvrati Miljana, pokušavajući da ne ispusti nit svoje priče. I onda, kad svi misle da je kraj, iz ugla šampiona stiže odgovor. Pa gledajte, ja sam tu, a opet, nigde. Ne zanima me Sneža. Ljubav, poverenje, život na rajskom ostrvu, to su samo bajke za decu. Ja samo želim da me vole tako kakav jesam, bez puno filozofije. Zaključi Darjan, zanesen svojim monologom. A tako to ide, gospodo. U reality svetu, kao i u životu, kada se pomiješaju emocije, intrige i pitanja, možete očekivati pravi cirkus.